I ljudi, evo vas. No jače me. Imaš otprilike 0.5 sekundi da iđeš u... Imam ja 0.5 sekundi da stavim mačku na sredinu. Evo je mačkica. Mačkica se stavio gore u sredinu. Mačkica, izvini. To sam se derađe, ne. A imaš otprilike, pajde daći 5 sekundi, daj. Da mi pajte 6, 5. Ezo, buli. Invajte se, ja nisam ja dao misije. Missions Diary Klein. Ja imam da to miričkicu, kikicu nemam. Najjače. Čemu kikicu? Što si kikica? 5 sekundi! Ima, ne, ajde, dobro sam dao 4 sekundi. Ćemo mi da ih šitamo ili šta, ne kužim? Zaboravili smo na tundru, Tundrarević. Neću, zajebam se. Zavi. Jebate, ako izginemo s tijom, znači neću im postati. Neću onda ih nešto. Da, da. Znači, daj... Aj, slušaj, nemoj slučajno. Nemoj slučajno da ti sad, da se ponašaš ko neki retard, brati, to. Hoću, brate, da budemo ti i ja najjači, brate, i ti i ja da snimamo zajedno i da bude zanimljivo, brate. Hoćeš da se ponašam najnormalnije da igram? Ne, da nema njom, brate. Kao prvo, jesmo se, iskreno, brate, jesmo se svađali, brate, ti i ja skoro, jebote. Ne, druže, nikad. Ni toksični, brate, nisam ni ja prema tebi. Da. Ti kad serviraš, brate, ja iščilam. Da. I ono, brate, i boš smo pozitivni, brate, deremo se, brate, je smešno, brate, ja se kidao dok sam meditovao sve vreme. A sinoć s Nemanjom, brate, krenuli smo se svađamo, brate, i ti i ja smo se posveđali, brate, da, i sve. Da, no, beži mi se. E pa, brate, više ne može tako, znači sad, brate. A, igrao sam Fortnite i nikad više neću igram za mnom zato što igram na silu. E pa sad, ako igra da. Na silu, neki igra s kurcem. A ovako sad, full focus, idemo na ovo mesto. Dino Park neću idem zato što je previše daleko. Čekaj, gdje je to mesto? Pa, zar pa ničim. Aj, Cover mine! Aj. To je... Izgleda mi dobro, a nije mnogo veliko. Znaš što je spavan? Sere šoca. Da. Nemamo da tu onda tu nema ništa ut. Ima, ajde. Zabava. Zabava. Ajde, ćemo. Ah, kako volim sam da imam pobogljena. Ej, mi bara malo. A? Ej, mi se fiksuo Miku bara malo od juče kad sam dunu u njega. Da, sad se ne naroličeš. Tako sam i mislio, lepo sam ti rekao tako uvijek. Oh my god, kako je dobro mesto, gdje kuće kako su dobre. Da, plus likovi idu. Ajde, u neviću. Lazar, ajde, pogledaj me, gledaj me gdje idem, vidiš ovu župu, ovu veliku što ima kao šiljak napred. Aha! Tu, ajmo. Ajmo. Sa! Ajmo. Sa! Ajmo. Sa! Sa! Tač! Gle, gle, u vrata tuđe. Oh my god, imam prozor. Ne! Nisam mi tjela... Lek! Lazar, ajde! Ne mogu da verujem! Nema puška! Ej, znaš, upišao sam cijel sprat, nema puška. Me spr... Oh my god. Ej, me smetaš? Troll, da, smetam. Oh my god. Pukajtej! Ne, za prvo po muško. Aaaa, izi kamen, izi kamen. Stavu. Vidio ti metak. Ne! Kako to nije bio hit? Nema veze, nisam nije... Kako lik već bio unutra, jebote? Ne, za džiži. Bovi, od sad koristim pištolj samo likve u nogu hito 500 damage, znači. Ej! Ja se zovem Bugi42, jadno je i kao Nemanja. Tako da, biri, hoćeš brate da se nazovemo tako neki kao isto, kao neki tim? Da, da. Ili hoćeš da se nazovem ja Bujivos Fragir? Hoćeš Jovke? Koliko imaš one kao kronice, a brate, ljudi to čuvaju, kao to je retko, to se teško skupi, zašto će ti brate to? Ne, on je kao level 3 helmet. Ne, slušaj me, silver, to se kupi ono, pop, skupljam za skar. Za level 3 helmet i koliko imaš? A, šta? Koliko level 3? Šta? Ove zlate, ne ove coini, ovi. Šta za chicken medals, imam dva. Baži. Da je promenio ime, treba nam 30.
20 i nešto, sorry. Koliko nam treba? 20 i nešto da bi promijenili ime, a ja imam 37. Ne, pokušaj kurac, ne bi. Ne, ne, moje ime nije loše, znaš šta? Evo, čekaj, item. Ja... Evo ga, rename card, 22 treba. Ne, tvoje ime je dobro, ali meni je ime retardirano i oću se zovem isto. Da, možeš Bubi by the way, Tundra Trodarović je tu, ali sad ću pozovem pošto jednom ne stanu. Čekaj. Bubi, zove se Bubi, kao ja, ovo XXX, možeš, ali ne znam, jadno je malo. Jadno je, kod mene, tvoje tebi baš dobro su i Jovix. Kod mene baš jadno Bubix. Ma, ja sam tijel Jovix samo, kao ime streama, ja ime stream što se gubim. Kao od mog kanala, ali zauzeti tako da ime. I šta si stavio to veliku X, brat, u sredinu, baš kao i sam znaš šta, brat. Ne. Pa vi da je mogu drugačije. Pojao me gotovo, je tebe pojao kreć mene, jeste. Što? Naš? Neću. Jaš. Šta kaš Bogi? O, ubio me kreć, brate, znaš zašto? Zašto? Sandra se preziva Badicović i znaš kako se nazvala Badicka. Šta to? Ne šteče. Gotovo, sačko. Evo, Badicka. Invite. Polov. Hoćemo da je kerijemo? Ne. A mogu, imaš otprilike noć. Ja, naši zbora, ja to toliko dobro radim da meni vibrira cijelo grlo, vrat. Ja kada stavim ruku na grlo i radim to, najjače, naš koliko vibrira, vrat, to je novo. Isli. Ali ne znam kako to uspijem, vrat, to mora naši, da, najjače, no. Ne, ovo. Najjače. Ali moraš još da go dubiš. Najjače. Ne! Još! Nekako ga prebaca. Čemu mjut? Došla mama da me bije. Došla mama da te siluje. Dobro. Evo je Bodicka. Bodicka, imaš li majk? Majkafon. Bodicka. Neće. 0.3 sekunde. Ija maj prečim. Pa kaže nešto. Neće. Stavi, možda ti je pušta dok, stavi ovu Bodicku. Idi. Tu ti! Idi u podešavanja. Idi settings, bro, idi u podešavanje, idi settings, onda idi audio i onda imaš, brate, voice chat, voice input mod i tu stavi open mic, kužiš, tebe tu pušta toliko, ti stavi open mic, kužiš. Bubi, ti klik ne radi kad ona napravi ovo. Neće, Sandra, toksična si. Neće. Stani da izađem, ovaj ketok se citat. Kaži nek skine meni desk. Ne. Ubi! A ja bih htio da stojim, a ne da sedim u ovoj prsu. Ja sedim, brati, ja sam ovdje glavni, držim leva 3 helmeta, vi stojite kao moji podanici. Isto kod mene. Ne. Ali ja izgledam opasno, prisaj da mi dobro izgleda ovako, kao pljačkaš nekaj. A, meni? Ti si neštački sonek s tu kapu, brad. A, moram. Sviđu mi se trenerke, te čizme mi se baš sviđu, brad. Da, isti. Kao da trebaš nekog da pitaš onako mu pomiš kičmu onako znači da se kada. Oće li to, Bodicka? A, najče mi, dobro, kapa neće. Je neštačka vazduh, ali ja ne mogu bez nje da igram, ja ne bi bio ja. Gledaj kad gledaj kapu i gledaj kad skinem kapu. Čekaj, stane da snimim Bodicki, pošto je neštački Sonic. Bodicka vidi kao te pobđi. Ti Bodicka, otideš ovdje, otideš settings, otideš audio i otideš ovdje, vidiš tu open mic, si ti staviš ovdje, sada ga tebi je napušta, to ti ga staviš open mic, klikneš apply, ako pitaš me kako da izađeš, klikneš back, ovdje kako izađeš, klikneš SC, eto izašla se, evo ona me pozove, ja mi se prekinuo snimanje, ja se pomoću i kičnu sada. Sada klikneš SC! On je izašao iz igracu, silovat ću. Ajde, trošimo vreme bre, šta radi ona?
Jedna lopica. Bubi. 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 Za kosu! Da, kažem ti, puj. Znači, bez kape nigde ne ide. Da nemam kapu, ne bi bio jazač. Bubi? Bubi. Uo, ovu masku treba, ako ovu masku dobijem? Ako ovu masku neka dobijem? Ima opet izašli šta? Nerviram se ja, nerviram se. Njima opet da. Nerviram se ja. Njima... Ne, definitivno, čak ona opet izašla. A da nije njoj krešala možda? Ne gubi se, mazere. Evo je. Pa ja kaži bi rekao da ima 0.3 sekunde da upali mikrofon. Čuti. Bodicko kaži... Evo. Na čet? Udalji se slobodno. Možda mi izbaci mikrofon iz usta. Iz jetra. Dekaj, stan. Kaže... A neće nam... Kaže... Da je sešto. Kito se sešto. Ozre. Gotovo, udavio sam se, gotovo. Uće mi banio profil na kraju. Što? Bela! Uće mi banio profil. Šta? Ugrožen. Čemu pričaš ti? Ej, jebi ga. Šta je bilo? Imaš što na teška 3 sekunde? Bela! Sandra, si dobro ti što se, čemu pričaš? Ja sam deran se na kuću. Šta? Dubu da... Kakva kuća? Ajde, redi da vam ne bi zlomio mičmicu. Tišina da vam ne pomem ječu, čuti to. Ajde, ječu. Šta se desilo? Tišina. Šta radit me konju, Jan? Biš tam? Sandra, bez bipa. Kaj. Kaže... Pao mi mikro. Ujebot. Pao mi mikro, pao. Kaže... Emiču... Kaže... Emičujete? Neću ništa. Gotovo, slomio sam mikrofon, gotovo. Odem. Sam ja to slomio mikrofon, sam meni drživio. Nisam dobro, drživio. Bubi, ja bih rekao 0.3 sekunde, možda ti dam 0.4, vidit ćemo. Znate šta se desilo? Šta se desilo? Šta? Govno su veselo, a? Dobro, zaboravim to. Šta se desilo? Bubi, šta se desilo? Ajde, gubimo vreme. Bubi, 0.5 sekundi. Nerviram se gotovo, ne, nerviram se. Bubi! Ču slovim nešto, Bubi! Tiši nadam da ti mojima kičpa. Ajde, šta se dešava, kaži mi prvo šta se desilo. I on se opet čuje loše. Bubi, čuješ se iz gunara kao, znači jedno se čuješ. Emo, sad čujete bolje. Da. Ali šta se desilo, pričaj! Desilo se nešto, dobro vidiš da sam smiren, a zapravo sam izmiren, tako da... Da, ali šta se desilo, molim te reci, please. Ili klikte na link... Ili klikte ready, ili kaže šta se dešava, da ti ne bi polavio mišnicu. Tišina, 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 ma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 m
svaki put se bez jogurta napojio. Ajde, šta se dešava, kaži, ajde, jebote! Ajde, jebote, klikni red, uključi. Stvarno, jebote.
Jovi, Candy. Ajde stavi Sanho, Kill Erangel. Ne, Vikendi, neću. Bubi, 5 sekundi. Ne mogu da veram što se dešava. Šta mu je rekao? Ne znam što radi, on je autističan. Ne, još čuti i sad i nije radi. I ništa ne priča, ništa. Čuti. Evo, i šta se radi? I šta sad radiš? Ništa. 4 sata, ništa, čekao već. Vete, ovaj priča nešto, ali ništa se ne čuje. Ma znam. Ko, ja je? Ej, ovo objasni! Ej. Kaži mi kako da... Kad hoću isključiti mikrofon, kako da ga isključim? U toku gejma. Pa zašto bih ga isključila? Pa, pitam te kako ga isključim, kako da ga isključim. Čekaj, jel ti je mikrofon na slušalicama ili kako? Da. Pa... E, me čuje neko od vas. Čujemo te, čujemo te. Banovan sam. Šta si? Gdje si banovan? Na Instagram. A, dobro, evo sam sam se već. Ne sjedi, šta si banovan? Zato što sam dobio followere prebrzo. I mislili su da koristim kao neki ono što mu plateš pare i onda ti on povećava followere. Pa ti im napiši da... Ne, uopšte. Ubrisali su mi taj i ubrisali mi još jedan ovdje. Ne znam zašto. Ne znam. I to je to GG's 810 followera, bio sam blizu 1000. Jebi ga. Ne, na TikToku ću te reklamiram, aj molim te klikne redi. Imam 2000 followera, znači imam izbacim video dok ne dobiješ 1000 followera i to je to, klikne redi. Neću kakvim reći, dobio sam ban, stani. Na šta si bio dobio ban? Nisi hran. Ujeva. Kako si dobio ban, nema se hramajke. A bre, Bela! Nećeš. A da šta je niko pre? Nema živola, bacila do. Šta si rekao, Bubi? Dobio sam ban, znači kanal, a akaunt ne postoji. Ja ođe preko kompjuter, EZ. Šta je za... Izvini, neću ponoviti. Sreški! Čuo sam te, ne postoji akaunt, ušao sam preko kompjutera EZ. Da, EZ, ušao sam na akaunt. Pa šta znači EZ jebot? Sandra, ajde, ako čuti je Sandra, ti nemaš picom, znači ovaj sam na licu mjesta. To sam treba prvo da kažem, druga stvar koju sam treba da kažem... Ajde, čao. To je druga stvar koju sam treba da kažem, jeste da moram sigurno do 1000 followera da kaš mogu da koristim ovaj akaunt. Ajde redi, stavi duo. Gdje otišao na sada? Boga, ne koša ne gdje otišao, ajde. Ako ima bolest, neka reći što će ako ima bolest. A ja ne znam takve ljude, uguđu. Znaš što Basi radi? Što? Dere se, nervira te, umre prvi, trola, znaš što radi sve i ti mu kažeš, što to radiš? On kaže, šta je bilo, što me napadaš, ako nećeš da igraš sa mnom, onda čao, kao da ima autizam. Kao da je bolest. Evo isto. Isto sve, invalid. Evo Sandra, znači invalid, kažeš li brate gdje da ideš, šta da radi, kako da izađem iz parte tri puta. Ti sve lepo, smireno, tebe banovali mi s Instagram bre, 24-7 sam se mučio da stignem do tih followera, mene banuju, ja onako smiren sve. Ja joj kažem, jednom u 300 godina, ajde bre Sandra čuti tu, znači ovo, dobro reći vam, kaže. A ko? Znači bolest, neće gledam samo ako imaš bolest, brate, to je to. Da, znam tako ljude. Nego, ja se nerviram, jel od jedan čekam da igramo i zato sam se, nego čekša sve što sam te... Bubi, ti si u zemlji, Bubi u zemlji si, Bubi ti si u zemlji. Dobro, super, čekaj. Gledaj. What? Alo, slušaj me, reklamirat ću, a još da te reklamiram na TikTok. Imam 2000 followera i reklamirat ću te, znači. Makar dobijem 5 followera, reklamirat ću. Ali ti im napiši tamo u support, gdje već, ako to je moguće, pošto nikad ne koristim Instagram, da je sve normalno, da si dobio ban i nikad nisi prikuplio tako followere. I nešto im piši, znači. O!
from the game that was on the gameplay. Hacker, mrs. Bobby. Pitao sam, našao ono, brate, ne znam da li ti znaš Kristinu Amerić. Ne znam, šta si on? Pitao je Rikuša, kod nas u odeljenju cijela je bila onako ubražena i to, jer ima pare i sve to. I Rikuša na Instagram ima 2500 followera. I ona, brate, prema svima je našao ono loša, znaš, onako, bezobrazna. Prema meni Rikuša dobra, sve lepo, tako da sam je sad rekao, pošto bukvalno banovali me, ali ušao sam preko kompjuter i nešto se zbagovalo i na kompjuter mi nisu banovali, na telefon jesu. I rekao sam mi sad, pošto ima 2500 followera, brzo da me taguje na story, da me followaju barem do 900, da stignem na brzinu, da uzem stats i da postane Kraljašević. Ajde od. Kakav stats? A, zar šta ti misliš, što ja skupljam followeri? Za stats? Da. Boli me dupe za followeri. Nikad me to nije zanimalo, imao sam 100 followera, nisam imao profil da bukvalno. Ali, brate, treba ti 1000 followera na neku društvenu mrežu, brate, i jezno sac. A hoću da imam sac, brate, kad već snimam za YouTube, da ne koristim sac i mi kto sreo, nego sac bubi, eto, brate. Znači, ako te unbanaju, reklamiram te, ja, sad sam na veliko mesto, nikad više od te života. I bude li bilo isto, ovako, znaš, znam da... Da, možda me reklamiraš na TikTok i zadnje, zato što meni akaunt postoji i dalje na komp. Jer imam 2047 follower i mene boli onako kurac, onako žešće. Ali skupim followere, ono, dokad mi dosad ne uđem na TikTok, zezam se s ljudima i tako. Jer znaš šta sam ja radio, da bi stigao do toga? Šta? Ja sam išao i našao ono kao predlažemo za vas kao. Aha. Followao sam bukvalno po 300 čovjeka na dan i onda bi followao bekaju 30 čovjeka. I oni misli da ono nekako. Da, i tako sam bukvalno u mjesec dana, ja sam stigao 800 followera sam dobio. I oni sad misli, ja koristim kao neki kao, naš ono, daš 300 evra, oni ti daju milion followera. A, da. Kuću me. Idem. Fajtam se. Idem. I bolje biti bilo. Lik dođe druge zane! Mi ženi. Ne. Chicken Medal Festival! 70 Chicken Medals of Play Weekend i 7 times! Climb! AMG! 70 Chicken Medalsa! Ovih zlatih! Ezo. Aj sad! Stišina da kupujem što više boksa. Inventory, store. Kaže mi koji kredit da kupim. Imaš 0.3 sekunde bi rekao. Da li Special Create, Collector Create ili Wanderer Create? Special, dobro. Ama bre, sjeba se mik, nabijeg usta ili tako nešto, pošto čujem praviš sve. Otvaram Special Create i sve imam još 64. Ok, gledaj koji sam masku dobio, ovo sam iskreno teo. Dobio sam ovu masku. GG za to, molim se. I ti ako igraš još 2-3 runde ti dobiješ isto, ja mislim. Okej, otvorim. Želim samo jednu stvar, please! To! OMG, glider sam dobio! Ne, dogshit. Ne, dogshit. Ne, tri puta već! Izbaci mikrofon iz usta, bre. Imam još 36, znaš šta, idi ovako, idi special create. 3 sekunde. Pojačaj mikrofon, ne čujem te apsolutno ništa. Kako me čuješ? Bubi? Šta hoćeš? Što me napadaš? Najčaj, pojačaj mikrofon. Idi store. Čekaj bre. Dobro, budi toksič.
što me napadaš, šta je store? Dalje bre. Jebote, ja ne mogu da verujem. Uđi store i idi special create. Dobro. I jel vidiš ovu masku što ima kao za gas, ona gas maska crna? Da, dobro. Da, i to ću da dobijem. Aj, otvaram još jednom. Imam još 28 chicken medalsa. Dobro, to ako se sere, ja ti jedem govno. Uuuu, gledaj što sam dobio. Dobro. Zašto ne promenimo ime nego trošiš na jebene krejtove? Zato što hoću da dobijem ovo jebeš ime, jebem ti ime mrtve. Mrtvo. Ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem da ja sve dobijem, samo ne dobijem ovo što treba. Dobro. Bubi! Gledaj šta sam dobio. Da, to prodam. Čekaj, znaš, živo me zanima za koliko to mogu da prodam. Inventory. Ne može da si... Ice hockey ili helmet? Aha, mora gun equipa, da. Za 300 silver bulleta. Au, kurac. Ovo, za 100 se ovo neću onda prodam. Ništa, ajmo sad. Još jednom. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Hoću ovu masku da dobijem. Please, ajmo. Dobro. Šta hoćeš i šta me napadaš? Ne gubi se. Ti uđeš ti već jednom da igramo ili ne? Da, evo, prodajem ove silver bullete. Jebote silver djok. Ne, ne. Imam već 1600 silver bulleta, ezu. Evo, majde 5. Zatrim. Evo, bre! Sad ću dođi Windowsom Noblic. Noblic. Sine. Ako me budeš napao još jednom. Bez problema. Ako ovo kliknem... I onda kliknem... E, pa ide, znaš šta sam treba ti kažem, zapravo sam ti kažem da... Ovo likuša će da me followe. Tak će me na story, ja imam likuša 2500 followera, tako da s followeri. I ja te tagujem. Ja ću imam 2000 followera, bro. E, sad me zanima živo ovo, znači ako... Exchange za 200 silver bulleta, dobro. E sad, ko je glider lepši? Ajde stavim... Ovaj, equip. A za koliko ovaj mogu da prodam? Za 30 silver bulleta, mršu kurac. A ovo... Unequip exchange za 300, ništa, equip. Ovo ću da stavim, ovdje idem ovdje, daily, i uzem 300 bp, ezo. I sad kliknem ready, ajmo. Imam 2700 silver bulleta, ti da odigraš, slušaj sad, odigraš još dva puta, ja mislim da odigraš ovu mapu i ez dobijaš ovo. Inače, gledaj mi masku, gdje si? Moram znači da mi vidiš masku. Kada piška, kupira me! Isti, dobro. Samo ja imam drugačiju masku. Pojačaj mikrofon. Dobro me čuješ, nemoj srat. Pojačaj mikrofon. Bubi! Da ti ne bi polomio kuću. I sam znaš. Ok, ne, nema problem. Ne, popravit će se, popravit, šta mogu zadovo raditi? Kad tvoje kuće bude imamo polomljen rep, i kad bude imalo pomljenu virnicu da je može više da pljune... Najče da što... Ti će se razmisliš šta si radeo. Najče si ti... Preti mi, ovo sam snimio, ovo ide u policijsku stanicu. Najče... Bubi... Bubi... Šta je vre? Ideš u policiju.
policijsku stanicu. Ako me zasmeješ, još jednom pomoć ću ti jačom. Ideš u policijsku stanicu. Idi, to je kuća. Što da te tuži? Nemoj me napada kuća. Da, umri. A tvoje kuće, brate, šta ćemo s njim? Pojest ćemo ga, znači, drži. Još jedan dan na veliko mesto pojedi me. Ajmo sad ovdje. Alo, dobi se 70 chicken middles as... Ne, ne padaj me. Mačka, OBS, UBG... Pa skači! Što mi nisi rekao? Gdje idemo? Ne, ne ideš bre, na dole se nabij, vidiš moj marker, što trolaš? Ne, što mi ne padaš? Toksičan sam je. Rofl, najveće. Rofl moj ga malo do... Ja, nisi pogledao klipa, mora pogledaš kaj brate. I sam znaš. Nisi pogledao klipa? Likovi skreći, skreći na drugu kuću. Neeeeee, nemam gdje, gotovo. Nisi, gledaj me. Lazare, nemam gdje dođe kod mene. Imaš me, trolaš! Nisam imao i vidi se u klip. Čuti, čuti, idem, ajde, čuti, idem, level 3 ranac, ako umreš, polomit ću ti. Bolje bi ti bilo. Umreš li, polomit ću ti među među. Imam sve, sve imam. A što mi, nemam nikada za ono mi graš. Znaš kako ću da lovim, ako umreš? Zeri. Ja imam sve, da, imam sve, ako umreš, brate, na ljudi. I ja imam sve, ako ti umreš, ti si Jonatan. Ti ćeš umreš, neću ja, ajde, lik sad naša. Ne, nego ćeš ti, brate, ti si Jonatan. Jonatan. Od danas sam Jonatan, nema tu šta. Lazare, ako još jednom budeš bio VSS-om, level 2, M416. Do Rike Dead. Level 3 helmet, level 3! Umri samo, polomit ću ti mi... Ili mi lik! Lik ovdje, vidim ga! Usta mi je, nije mi usta, ali ovdje luta! Luta tu! Usta mi je, nije mi usta! Kod mene! Help! Lazare, čilama. Lazare, da rekao sam u tvojoj mojeg. Ajde, onda kaži kao! Jesi, umriš ono, zašto ono daš? Lazare, idemo u povin, mislim ono preživajućima, ali samo nemoj ti da umriš, sad će biti kako treba, vrati, to je tako. Kad sam ja umro? Dead. Bravo, doktore. Kod mene? Gde? Imam kar, preživi. Evo me, gde? Evo ga. Ubiće mi na kraj. Ajmo 2 na 1. Ezu. Bravo, Ezu. Idem ja ponogo, dobro, od ti od toga. Da je EZ, ako ne znam za tebe. Backpack lever 3, PP6, PP6, 140 PP6. Pogledaj mi masku, 0.3 sekunde. Šta hoćeš? Pogledaj mi masku, na lice. Fantomka! Da, hoćeš, evo ti. Mazare? Kaži. Gde je, nisam ju uzao. Nemam. Nisam. Oh my god, ima kaj... Ja tu imam? Ne, to nije moje. Pogledaj skin za karu. Au? Au? Ovi se ja sad professional. Ovi kao neki dobri bili nubiki bubiki, što je ovo bilo? Imam, ajde ti zanadim što imam. Imam UMP. Bro, za tvoj kut. I pogledaj mi UMP, na budžet sve ima osim... Znači, u sladu sve ima što se UMP. Nemoj se bipati više. Ako se budeš izbipao još jednom, bipat ću ti kuću. Ako tvojom kuću, to se to neće sviđati. Nemo pođem, pa ničem. Jer ovo 8x-a ti ne prijavljaš, okej? Jesam. Ovo ću pamtim za ceo život. Kad si ga samo što me ne pogleda, tako da mora zbora briket. Da, rekao sam da li da umrem kuću. Da li dozim VSS, biraj. Biraj, zašto da biraj? Ne, zato što ima 10 metkića pića. 100, imam 90 metka. Ali u šanžer! Ne, 90 metka. U šanžer ima 90 metka? Da. Ako VSS u šanžer ima 90 metka. A, ne u šanžer! Zvanično. 10 metka. Da nemoj da jedeš minđu. A, jedem i se. Ništa, ljudi, pošto sami znate da je lutanje smor. Vidimo se kada bude bilo malo zanimljivije. Pozdrav! Najče.
Ajde, znaš što sam tijel da uradim? Ne. Da kad rašam lika, da mi ubije... Likovi! Čujem auto. Polako. Nemoj, ne puci, imam kar, ne puci, imam kar. Pusti meni, ne puci, pusti meni da opalim prvi metak, možemo da bojim hit. Moram da uzem AK-47. Je mi veruješ ti to? Ovdje je motor. Motor je ovdje. Motor je ovdje, može su oni sad izaći upravo sad iz taj motor. Prati me! Enzo, ništa više mi ne treba. Hoćeš dođem u kamen? U kamen? Da. Gdje je taj kamen? Možeš da nađeš specifičan kamen, ne možeš to tek tako da vidiš kamen što ne znaš. Pa znam, ali kažem ti gdje je taj kamen. Znaš gdje je taj kamen? Čekaj, ko te zove? Ovo tu, Arović me zove. Evo, znaš gdje je taj kamen? Kude? Gdje je bre? Au, pa blizu, ajmo, ajmo, ajmo. Ali, shvatite da mi niste zove. Znam, pa zato sam sad pošao po motor koji vodi. Gdje je motor? Motor! Pusti me. Ja vozim. Nemoj molim te, nemoj da se točiš sam, please. Ja sam samo jedno kliknuo što znači da si mi profesionalac. Pinaj mi zonu, imaš 3 sekunde. Zonu? Ne, nego Djoko potrka. Bukval sam u njoj, ne treba te znači. Ajmo, hoćeš da odemo tu, čekaj, hoćeš ovdje da odemo. Ovdje će nam šitati. Skreći, no, to što 30 sekunde da skrenuš. Ovo ide ova mašinerija, je. Ja gledam kamenje, znači ne možete štekalo. Evo ga štek. Ne, nemoj, nemoj, ovdje. Nećemo da kampamo! Zašto? Dobro. Zašto? A kako bi bio sada? Zdrljeć. Pukao sam se. Stani, ludaku. Ezo, vozi, fez. Beži. Auto, hoćemo auto, sigurni je. Ne. Wuuu! Ide gas. Zajemo se, nemoj mi imati. Ne, zavljamo. Imaš to točka 30 sekunde da skradaš? Da, idemo tu gdje, gdje stvarno ideš tu? Gdje stvarno ideš tu na... Pa ne znam gdje da idem drugdje. Idi. Ovo je kako zanimljivo. No, ja ti kažem, ja nikad neće ideći pored njim. Čuo sam auto. Čujem ga. Da, auto je tamo. Beži da, beži skriči. Pogodilo me. Levo, desno! Desno! Šta radiš to? Samo vozi, nemoj stati, ide gas, neće stati, after time. Vozi. Ubit će nas. Stani tu iza kamena, tog, stop. Tog si psu. Naleći ćemo na drugi likove, ubit ćete sekundi. Mene dubije neko, pa znaš ti ko sam ja? Ovdje. Beži kuć. Pan. Ja mogu da uzem, evo ga. Sad smo na sigurno. Lazare, dao si mi pogrešnu masku. Lazare, pogrešnu koju masku si mi dao? Skijemo si mi. E, ni dao sam ti nego si ti... Pancijer mi puko i imam leather cat kad sigur. Tako da, zašto mi skijemaš? Kar. Kar, da. Kar. Ja se nađem nešto za VSS, ne idem što ne znam želiti. Evo ti VSS. Neću z... Imam da vidim. Ej, ja vozim. Lazar, i sam znaš neću izađem u dalje dok ne nađem bolje pancir, zato što imam lever... pancir mi puko i imam lever jedan kod cijeku, tako da. Aj, nemoj. Ne, besparim se. A brate, evo... Evo, lever jedan pancir, lever jedan ovo. Mi smo izvan zone. Gdje stvarno mogu? Ne brim se, neću izvan. Please, ajmo. Nema ništa. Evo, brde, izdoutim ušu u zadnju kutu.
Ja vozim. Čekaj da te ne na špicu. Red dot. Ne. Au, ti ima foto. Ne znam. Jesi sve našao, ili idemo? Lazare, jer imaš dozvolu. Imam, verujem, imam. Da, sve znamo kako ti voziš, ajde. Da, sve znamo. Znamo i vozač. Bombe, ustao sam se. Ući pre. I da ti voziš, voziš veoma sigurno i veoma sporo voziš. Da. Naravno. Tad sam se ja slupao, vidiš, padaju bombe i ja opušteno vozim i oslobođeno. Od toga nemoš čega da se plašiš, jel? Ja opušteno vozim, nikad brzo ne vozim i sve je to u krvi čoveka. I nema čega da se bojiš, jel? Znam, vozim, tako da... Nema čega uopšte, znači uopšte. Nemoj ta najveća grad, idi tamo negdje brzo. No... Ide gas, neće stati. After top, pola after and... Nije vodu. Ček, ovo voda, on je zmrzata voda. Najmo novo. Tu ima auto, moramo. A daj, ovo nije zamrzata voda, skem. Nema auto, premora auto, mu nemam ništa. Jedan ti prema Jovanović, što sam se ubacio u vodu? Pucio novi koji. Aj, ovdje nema desno da ne možeš ti pogoditi, nema punog. Aha, ti još godiš, nisi taj. On pucao VP-om, vero da ne? Da, znači ima. Ali ne znam gde su. A idemo u auto, bežemo, ajde, dađemo. Ajde. Stani, moram brate pokazati za kacigu. Stani. Mislim da imaš lotačka 5 sekundi, ne znam. Moram pokazati za kacigu. Jao, pa mi možda bra... Da, ez, ovdje za... Da. Aj, please, brže! Moram pogledati, brate, stani. Dobro, nema ništa, nema bre, pogledat za... Nisi pogledala za reći, što skimaš? Ne! Ez. Jevi. Vozi. Svi znamo kako ja vozim. Ok, ovo je sporen života. Ti voziš veoma opušteno i veoma sigurno. Nikad nismo se slupali, ništa sveć. Nikad, kad su mi to... Kad su to desili nikad? Oni dalje misli će nas pogodi. Najveći nas. Sad je već moguća prilika. Imao je priliku iskoristiti. Kako? Haker. Spectate. Nima da li haker. Koga mu guzovi? A da li je haker? A neću više da igram. Mame mu ga nabijem hakerske. E ga smetaš? Jo. Da su bilo kakvi mrtvi. Ja sam da kažem da je bilo mnogo dobro kad sam rekao. Znaš kako će bude dobro? Zato što svaki put, znači bukvalno pet puta u video ima da sam neko također Lazar. Ti kažeš nikad kad sam ja se slupao također Lazar, kad sam ja umro također Lazar i tako će svaki put. Znaš kako će bude smiješan kad bude bilo? Sad je trebalo mnogo dobro da ispadne, baš sam teo i srekredno da vinamo. Ali... Ajde, sad full tryhard sa Sandrom. E, zrvim. Pa nitko, svi znamo da si ti okorani tryharder, pubu gru, tako da carrier i nisi. Najjač! Bubi. E, tako? Bubi. Kaži. Oplodi me. Kaži. Oplodi me. Neću. Naravno, Pentium, treba vremena. Pentium. Bojčica. Sandro, Sandro? Nazare ti kuće jede mikrofon ili Sandri? Možete, birate.
imam snajper ovaj. AVP. AVM. AVM. Cek, zove se AVM. Tundra, znaš ti igraš ovu igricu, beš? Da? Ti beš, znaš da igraš ovu igricu. Da. E pa aj sad, carry-aj nas da vinemo za klip i tako. Jasno. Ivanković, ajde ono naše, Ivanković, ajde ono naše. Sandra, ja sam ti bog igrice, mene niko ne može ubiti. Lazer, evo ono naše, ajde ona fora, ajde. Ću ti sad, sad, Sandra, ne pipi mikrofon. Ajmo. Šta sam htio da kažem, brate? Vbtf. Ništa, idemo za vin. Ivanković, samo nemoj ti da umraš prvi kao i uvijek i nemoj se slupaš negdje skoro i tako. Kad sam ja umro, kad sam se slupao koli, kad sam... Izignorisat ćemo kod vinjenica. Ovo ispamo dobro, Lazara, džiđus. Jel treba da pričamo da treba da idemo? Da, jel treba uopće da spominjamo tu činjenicu. Čekaj, kako vas povolujemo? Ja nisam igrao ovo igricu što gojno. Šta kažeš, Tundra? Kako vas followujem? Kako pa, da? Ideš na Instagram i... Pa ideš na Instagram i klikneš follow. Da, ajde me kako da vas pratimo da... Pa ne moći. Okay. To ćeš u lobby da radiš. Ne razumijem u čemu šta? Kad izađemo, kad završimo. Šta da vas followujem, raz zapreto? Da nas followuje, može se followa u PUBG. Če nek? To ima u Apex Legends, to nema u ovim. Dobro ti kaže. Mogu samo da idem... Pa ne znam, možda bih mogu da idem na... Ovdje negdje bih mogu da idem samo. Sandra? Da? Ne, Jovanović, besprednje sad, pogledaj me da idem, pogledaj, zato što je u Feral Cvrani, pogledaj. Ne, veze, tamo imamo lud za svi. Znaš šta, ubit ću svakog ko landa sa mnom, jel landa neko, tako sam i mislio, bolje bi im bilo. A gdje je Tundra? Tundra jer imaš landing, Tundra nema landing. Nema ti niko bre, vas bre, u tizi. Ne, ne, bez je baca sad shtf da mogu da istrekaram. Mi da mi kaže, lučka mi umire. Ovo je već naš umro, već jebem u mater mrtvo. 1, 2, 4 na početku, ezu. Kurac usta, ezu. Pijem ti ja put. Sandra... Sandra, stavi pušta! Mislim da ne treba ni da pričam da izbaciš nikomu iz grtljana. Pa... Sandra, daćemo ti 0 točka... Level 3... Sandra, daćemo ti 0 točka 3 sekunde... Gdje je Vendala Tundra? Aha, dobro, to je Vendala Tundra. M4 odmah na početku. Zašto Tundra? Ne razumijem čemu Tundra. Pa Tundra, Tundra, već najbolje 3, pomislim vest... 8, skup! Vista se... A daš se fora? Nađem kar, gledaj što sve nađem, i daš se fora, ne nađem nijen ranac, ni najmanji ranac nisam našao. Puku ti glas. Ništa ljudi, pošto je lutanje dosadno, vidimo se kad bude bilo malo zanimljivije pozdrav. Znam da mi pogledala sam odre. Evo ga ranac, Petu. Evo ga level 2 ranac, ezu. Daćeš mi 8 x ovdje, 4 ovdje. No ja ću. Ova iz kalvario. Uzijemo ko... Iskre Mario! Naravno, Ivan Mitrović bi za Donu Kruševina. Lazer, smanji mikrofon, Sandra... ništa. Sandra ništa, dobro, pitan da jednu pažu. Jer ja samo čujem neko udaranje, brate. Da! Ajde, smanji mikrofon, da vidi. Kako udaranje? Lazer, ovo mi je main mjesto, ne zanima me to, tvoje mjesto ne zanima mi ništa. Dino Park ne može da ima bolje mjesto, niko ne landa. Znaš se šta ovdje ima sve. Ali evo, ti landaš Dino Park i landa ovdje, može, može. Ali, shit fuck, lik. Znači trčim. Zajebam se da pali se ovdje. Jebim ti sestav. Sunce, Lazar, izvini. Ne, zapamti ću ti ovo. Tundra imaš M246. Aaaa, SKS uzimam. Znam šta ste da kažeš, za ovo ideš kod... Šta bre? Čemu ti je toksicitet? Gdje je men sandviš? Rekao se jebem ti s... N246 nemoj ti vrej... A svi znamo šta si ti ovdje kažeš. Kako, gdje vrat?
Tu je, iza tamo gdje sam, gdje sam bio. Bubi, gdje smo se sreli. Ja te... Idem kod tvojim rekom. Bubi, ja te blokam ako ti ne znaš kada meni rođeno. Smanji mikrofon pa ću ovdje kaži. Brzenka. Ako ne znaš, čekaj. Do, kad je meni rođeno? Ne, kad je meni rođeno, moj. 5. augusta. Imam još 5 pokušaja, može? Otkud znam kad ti rođen, jebote, što nije to priča. Kako mogu ja da znam kad je tebi rođen? Ne, mislim da sam drugo. Evo, karko mi ovdje treba. Ne, mislim da sam drugo. Abri, ima neko rana, 25, 56 mi treba. Imaš tamo 56 kamara. Bubi, imam UMP i UMP imam supresa do na... UMP je rana. Ali ja ne znam kako ti nađeš taj supres, ja taj supres nisam našao od kada igram po Bogu, a to je 4 dana. Ja sam... Kaži Sandri šta sam uradio... E, puri sve stranove 3 na razre! Ovdje je lebra 3 pancija, ovdje je lebra 3 kaciga. Ne, seri. Kaj? Čekaj, moraj srekano malo, beži. Sandra! Gdje rogiš sve u jedno mjesto. I pogled tebe diši metko, gdje meni sve u jedno mjesto, znači ja sam... Aj, ne znam što sam na mene, gdje sam? Izvini, čao. Tako sam ne mislim. No jače. To sam teo čuo, smanji mikrofon. Smanji mikrofon. Lebo te daj jedan ranac. Što? Kvo? Kaže, nemam, nisam našao ni level 1, kamo level 3 ću najti. Evo te level 2 kovamo, pinu sad. Dođi Sandra pokupi level 2 da te ne bi pojio ja. Moje. Kalena Djoki potrka. Halo, evo ti 556 ovdje, Sandra, Oksana. Tu da, dođi jedan 556. Ne, ali ja Sandru, ja znam, posjeća me kao Sandra Oksanović, ne znam zašto. Sandra, ovaj bre, Tundravović. Ne, Biblija šest. Moja fara, ovaj bre. Badicka, dođi kod mene. Gdje ti je ranac? Dođi vamo, evo ti pepe šesa. A fava, promo da je iz ranac. Čekaj da uzdem painkiller, pa pinu sam ti ranac, više ovu kutiju na mapi je. To predstavlja ranac, koji ja ne znam gdje je sad. Ljudi, ako me neko vidi da sam ovdje, ujedem nekom gumnac. Gumnac. Dođi vam u tom drvo. Bubi! Kvo? Gde je bre sad ona kuća, evo ti ovdje lever case, ne znam gde je, evo ga. Zove Dimča 2000, lol, da li ima srba? Evo te šta zakoči sad. O, neko mi hito, ja sam dead. Gli stvarno? Pao si jebem ti, pojme buđu. Znaš kad se čovjek bipuje, e pa to si ti. A što sam ja to? Nemoj da mu ne vređaš. Sandra. Moj. Kako si? Ako si to stvarno treba da je pitaš, pojem ti govna. Vesta, level 3. Sandra. Kako si? Nikad bolje. Nikad bolje vam, nikad gore. Sandra. To na kraj. Ajde vrima da se pucamo bre, beži se od osoba. Brate, ovo ću sve sreću moje baš slovo. Sandra, mogu da te ubijem, da te hitam? Nemoj si baci bombu, jeba ću ti sortu. Sorta? Ne, mogu da te puknem. Da, te ubijemo pa ja ću te finišujem i tako vrat, timski rad. Šalimo se Tundra Tundravić. Ajde dođite vamo da nađemo kova. Ne, ja bolim. Šajm se!
Ti voliš, a? Gaj sad. To je motor, mlađe. Tako da je EZ, inače nisam mlađe, to je motor. I molotov, ponavljam ti 10. put. Molotov? Molotov. Šta radiš, brate? Da se dobi. Gde to dobi? Ajde, sedmi u drugu auto, normalno, nemoj će se baš, će da skine neko. Ajde. Neće, ajde. Ajde, ne znaš ti kako igrati PUBG sa korovima. Fortnite, tryhard ima. Ajde, dođi se ovamo. Znači, mi bez sprednje ne možemo AU nekom od ovde. AU 0.3, 0.2, 0.1, 0.05, 0.03, 0.02, 0.01, 0.01, 0.01, 0.00. To je to. Ajde, uz ovaj game su našli. O, 3 M4, evo četvrti. Da, mnogo se novaz zato što mi znamo gde da lendamo, ova mapa je najjača. Da, ja sam najjači igrač. Ti ne znaš kako smo okurili. Okurili, ono nubi ekip, ube ekip. Najjače. Auto. E, 30 ljudi, aj kempamo sad za krip i onda posle samo akcija. Od akcije se nastaje reakcija. Lazar, ti poznato ovo? I onda posto, onda sam ja došao ovde, onda sam se ja tu napalio i na kraju sam to i sjako izvidio. Sandra, alo, Sandra! Gdje ja tišao tu onda? Poz. Auto! Edi! Beži! Ne! Beži! Beži! Ezo! Ezo nije ništa vrda. Kid. Kid bonus. Jer moguće ovo? Nije. Znači kad su se pobili u PUBG pre, još pre kad sam igrao. Da. Da s Nemanjom pratim to svađao. I za loot kad su se svađali. To su se svađali vas dvoje zato što ste retarde. Ono maš. Sandra, igraš u first prsten ili u... Trt prsten. Trt prsten. A kad čujem trt prsten, nije da. Pa tako kaže, ne kožem. Pa da, tako mi kažem zašto su Srbi, zato što je muđa tako pričao, onda su se napalili na muđu. Oh my god, dva, ova bre, oči, alo, oči, oči, oko, to, alo, tri ona kurca što svetle. O čemu pričaš? Da, player gunova, šta? Player gun, da, to se vidi. A imaš 5 sekundi da vidiš. Auto! Pa si ti jebem ti bavio. Sebi. Lazere, nema mesta. Ajmo u auto, brate. Pa ne znam gdje je. Ovamo si ga stavi. No, koga? Da si mi dovršio sad auto. Sada, ne spodite me digneš. Nemoj, ne. Koga si to? Predoživ bih vam da uđete u kolo. Kunda, uđu u kolo. Koliko ima sekundi? Bogi, koliko sekundi ti ima? Da se ga sad skazi. Uđi. Kako dobar zvuk. Da. A da mi skin? To je, to je. Da mi skin, alo, Bogi. Ej, player gun ovdje vamo, neće idemo tamo. Ma eza mu, eza. Alo, idemo, molim te da su kampova kod ono kamer. A ne, nije u zonu. Lazio, idi, tu još kamena, idi, molim te. Idemo ovdje, bre, kempamo ovdje. Lazare, kempamo, Lazare. 20 ljudi, utubi se u glavu da hoću da dođemo u endgame, hoću snim klip. A da li, utubi ti u glavu da uvijek kad su kampovi smo umrli. Nismo. I mi ne kempamo. Mi samo čekamo da umru ljudi. I poslije ćemo da idemo da rašamo. A to nije kempamo. Pa dobro čekamo da umru ljudi. A ti ljudi će nas da ubiju i mi smo jedni od tih koji će da umru.
ako budemo rašovani kao neki debili. E pa mi iskoristimo sad da budu 15 čovjeka živo i onda treha. I čuvaš pogled koliko je zona, sad ako ne budemo uvirali smo nulti gledati. Sandra, zamogla bih te da izvadiš mikrofon iz tastature. A, izvijek. Vat, nesto mi vazduh, čuva. Gdje ti prenesu vazduh? U pravi život. Aha, u igra sad. Kao kad mogu da... Osam. Dva osam, ikna. Neseš toliko dugo da držiš kao scope, ti kao... Scope. Ko to nije znao, neka dislajkuje klip. I bravo, ono sad dođe na klip 20 dislajka. By the way, ljudi, hvala na podršci, prošli klip je pokidao. I subscriber su pokidali. Likuju auto. Lazare, ti i ja imamo oko sokolovo. Sandra imaš od 8x i tako dalje i tako dalje. Često se live mi ovo vinamo, zato li to da će se malo... Da, znam, es vinamo. Nije 16, nego 13. Vidiš, 16 to, piše to. Gore live, a 16x si rekao tako dalje. Šta pa 16x? Lazar, ne bipaj sinjom snimak, šta se desilo tato. Upaš si. Kako pustiš? Interaktorna gramada. Levo 3 pacijom, levo 3 hemot. Ljudi, aj strajka jedemo sad. Još smo u zoni. A što, što me vređaš sad, što me napadaš? Smanji mikrofon, 0.3. Što si ga pojačao? Najjačaj. To sam teo da čujem, to je jedino što si teo sam u životu. Čujem auto, ali nikako da ga ne vidi. Nemoj. I ja. Evo, random no scope. I pogodim zid. I si zdeći. OMG! Mi u isto vreme pucamo. Ovo klipaj. Oja vas. Lazar odjebi, ja nisam trekrata. A šta ga gledam? Ljudi, da. Kako da uzmem da ovo, pošto mi koči, kako da smanjim grafiku? A on je, a on je valjda igraš na high, okej. Okay. Idi DSC, idi settings. Dobro. Idi grab hits, idi na dole i vidiš ovo sve ovo što ti piše, šta ti piše? Over graphics. Priority, anti, isti... Da, da, šta ti je sve to? Na koliko ti je? Custom very, wow, i sve tako. E pa onda ti je dobro. Ako ti koče na very low, onda uzmi tvoj laptop i baci ga u timak. Da, nuči ga priva, veži ga s kanapi i onda ga poslije izvadi i probaj da vidiš da će pali, to je to. Da se malo hladi, neće. Ja flexom 300 fps-a max. 300 fps-a dođe... 30 fps šans. 11 lik. Da, da. I to još pogleda koliko zona, ali Jovanović hoće da rašujemo. Šalim se, idemo sada. Šajim se! Alo, jel ti koči, alo? Lazar, neće još odgovaram to pitanje. Sandra, jel ti koči? Nekim trenutcima, ako ne. Zalago je, bro. Stavi sve na veru, jebi ga, ali... Onda me čuvaj, ček. Čuj, a... Uvijek, ono ne može, uđi u kuću se tu na tu na ruči. Žensko mi ga pogleda. Neće.
Imamo ovdje kola, imamo sve, ljudi, imamo level 3 sve, harčan. Lik! Sve gde? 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 Kaži mi koordinate da te ne bi pomio kičme u tvoju mrt. Evo ga. U kući. Ne, ko su? Koordinate! Koordinate daj. Vidite da te pomijem ječu. U kuću vam? Da. Ne pa više ja ne vidim tu internetu u grodu. Imamo zonu, verujte vi to meni lepo, dječice moje. Nemamo zonu, imamo zonu već 20 minuta i sad čekamo da vidimo da će li imamo zonu. Kako se označava na ovo? Mesto ono. Uđeš u mapu i to je to. Aha, na miš, na krog, klikneš. A. Evo. Lazar, jesi ti nekad u životu koristio ono kao scroll wheel da ga okrećeš da bi menio puške? Ni ja, vrati, ne znam kako su ljudi bili. Ja mislim da sam to koristio kad sam igrao... Kad smo prejeli, ja? Lazar, imaš... koliko imaš metku iz UMP? Iz UMP? 193, ne! Imaš malo da mi baciš bar mi jedan stack. A, dovoljno? Gdje? Evo, tamo se. Tundra, imaš metko iz UMP, 45 ACP. Nemam. Okej. Gdje je Sandra? Sandra je nešto što sam. Koristim 556 i 762. Zona, zona, zona. Šta? Koristim 556 i 762. Okej. Lazare, ako se še jedan napališ, ubiti te. Ajde, ćete se da vidimo gdje će bude zona. Pinam najbrže kuće, ne, pinam ove ovdje kuće, idem u te kuće gdje sam pinu, ulazimo u kola, izlazimo iz kola i tako tamo. Ali nemoj se spraviš sad, stvarno. Znaš šta? Neće idemo skoro, stvarno da ćemo ići. Ajde, ajde, nemoj se spraviš, i kad se približimo prema te kuće, izlazimo i bukvalno se naoštrimo, ako je neko tamo. Ja sam pričao sve vrijeme, tako da nisam upao reći. Označio sam te kuće, kuće još... Ne, jebe ti mapu mrtvu! Aha, ako još jednom ne mogu popijem. Ne, bez nemoj si mrdlo. Još 3, 2, 1. Stani, stani, bez planja, likovi, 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 skreći, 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 skreći! Skreći! De, de da skrećem, de da idem? Brže, pinam. Ovdje, ovdje. Super, znači se slabo čuješ. Ovdje, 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 ovdje. Čekaj, tu idemo, ajde, ajde, čuti. Ako se čutiš idemo tamo, ako ne ništa. Jebate, što nije trčići onaj mali. Jebote, ne čuješ se gleda. Briga me. Ozim, zaobilazim ovo mesto kao tundru. U zadnju sekundu sam prekinuo. Lik, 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 ljudi, odakle pucaju? Odakle pucaju, neka mi kažu. Jebate, brate, evo to. Bježi za kamena, bre! Sad sam mnogo izdravio, sad sam previše izdravio. Neću še da imam ovigicu, lafti ću. Ne mogu da spektiritam budu. Ja sam gubio. Ne mogu da spektiritam budu, znaš? Ja sam njega ubio, briga me, brate, ja nisam mogu helpa. Tišina sad, da im grifam. Ti mi kaže da imam page up i page down, imam page down i page up. Sad se veraš ti. Ok, super. A neee! Čujte sad. Kako ti? Ja nisam kriv, ja sam gubio. Snajpao sam ga u glavu. A jebem ti, znao sam! Problem je u tome što ne znamo da koni puti se, evo. Jebem mi mrtvi. Bravo, jebem! Dovrši! Bravo. 5 sekundi! Dovrši. Ne moram da dovrši.
nema, nema da gledeš, nema da gledeš. Grifo sam game, nice. Dead live, ako ovo vinoš, klipaš vam. Čuti? Kažite mi ako čujete nekog. Čuti onda, čuti. Gdje je zona? Gdje je zona? Pini mi zonu, pini mi zonu. Jel, jedan? Ubio sam ga. Bravo, Ezo. Piđa sam. Tu imaš loot, imaš loot, imaš loot. Ne zanima mi nikakav loot, imam predobrnut. Imam da ispravo možda jedan. Kali? Bravo, nesu, to, bravo, bravo stane. E, harčeli, harčeli. To, Ezo se ga, Ezo se ga. Manicu. Dobro, ne harčeli, ne. Aj jebik. Ovo klipom, ovo klipom. Izvršavate li... Je li realno gdje god da si krenuo da je tu bio lik? Gledaj. Gledaj. Dolaze, dolaze i sa zjebenog kanina, i sa zjebenog debeta, i niko, niko ne puca međusobno, niko! Znaš koliko bi se sad drao i ovo, neću daš, neću uopšte ne vjerom, jebi ga, ubiru se da a sljedeći put, još jedna me budi na teren da kampam, slomit ću neku bičvicu, kičvicu, pičkicu. Eto. Ja. Dobro. Tako je ovo bilo, Sandra. Eći. Ja se uzim. A? Ništa, Sandra, samo radi. Ništa. Niko kad treba po moje ruke. Šta? Ja ruka nije druga. Bubi. Moje sjeve, to je bravo, ti zlok. Bubi. Ajde, ne pitam da što. Bubi. Bubi. Šta je? E, si izerviram. Naravno, evo me. Moramo se mi vidjeti, a? Ne, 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 šta je ove? Šta si tu čuo jebote da? To moj očuh i moj brat. Ja mislim jebo te silu. Zajebio se. Bubi je se iznerviran. Najpreciznije pušti je kad puti u jedno mjesto, pogledaj. Ako ovo precizno, ja sam Mia Khalifa. Sandra? Moja. Najdje se. Gdje ćemo? Djok, potakav. A Sandra, Sandra kad umrla, noćena. Alo, Bubi. Malo kad nisam snimao sve vreme, to sam zvore. Bubi, Bubi. Sandra kad umrla. Nokana! Nokana!
Da, neko, gubite se, te se samo da kažem, Ivanoviću, ljudi moji, idemo za vin, dolaši novi klip, gle, Banovo neko, gle, gore da ste Banovo. Da mu ga nabijem. Slušite me, ljudi, dolaši novi klip, idemo za vin, Ivanoviću, nemoj da dolaši prvi, kao i uvijek, to je to. Kad sam ja umro? Ništa, ljudi, ajmo, snimamo landing, pa ću da isečem kad lutamo, pošto smr, i to je to. Aj, grlno. Mi smo dead. Ne. Lupo nego da popijem još. Alo, pobi! Šta? Dvojka kod nas. Lado mi je krešila lica. E, moćiš da rekao nekaš, moćiš. Čer. Ali ne mogu! Opet ona je error! Čuti, dvojka kod mene. Ovaj moj sin neće da uđi staviti. Deco. Bobi. Može onda kopa rupe tamo u junu mesecu, pošto od školu nema ništa. A? Ma gdje slavaš ono gdje se 10 kila? I šta sad ozara? Ništa, neću ima više, znači, imamo mrtvu igricu. Evo, 15 dana nije išao ni zadnje nedelje u školu bio bolestan. Me nije naučio tablicu množenja do 3. Milane, slušaj sad. Slušam. Drugi rad. A bre. Ja mu kažem, može da će tako te